Je još ja vid za sam kraj, koji sam obećao, meni mnogo smešan, ne, nije važno za druge. Mujo se selio iz gajbe i sve stvari izbacio iz gajbe i nije samo trosen izbacio. I ne može sam trosen i pokušava, dođe do vrata, ali veliki ne može ni iz jednog ugla, on ga gura, ne može ovako, a i zaglavi se trosen. I ni napred, ni nazad, ne može ništa. 5 minuta poludi, okreje haso, ja ne bavao, sišao do zgoda i pomogneš sa trosedom. Kaže, naravno, ja ranim, silazi haso, je stigao ba, jes, uzmi uzmi, jes, uzu, jes, ajde. Ni da mrdne 5 minuta. Kaže, moja, ajde, bre, nikad ga neću izneti. Čuješ haso? Izneti. I prvi čujicu. Ajde. Pa i sad će kažeš. Na obali reke zec duva travu. Dobro. I duva. I izdravlja dabar ispred njega. Kaže, Zeku, šta radiš tu? Pusti me, bro. Zeku, šta radiš, bro? Kaže, da duva, bro. Sad mi kaže, malo, molim te, aj ti ne znaš. Molim te, daj mi, ne znaš. A kako je proučio? Ajde, kaže, uzmeš, kaže, ali vidi. Jako udahneš i kaže, uzmeš i onda zaroniš i roniš, kaže, do one obale reke i ne ispuštaš nikako. I vratiš se nazad, isto ne ispuštaš. Slučajno ne ispuštaš. Kaže, raj, i da nam. Fuh, zaronio i onda i roni do polovine reke i do druge obale i vrati se i na polovini udare nešto. Bam, i tako, ono, nilski konje. Ja, kaže, ništa, šta ti je, bre, da bre, se dobro. Ja, kaže, da sam se naduvao, kaže, gde si, bre, naduvao? Pa kaže, e, taj ono zec ima tamo na obali. Pa mogu ja, kaže, pa ne znam, kaže, ga pitaj. Pa gde, kaže, nogo na obali, kaže, idi, kaže, pa kod njega, pa ga pitaj, i zaronio nilski konje. I dolazi, izlazi iz prezeca da ga pita, pa kaže, zec, da, bre, ispuštaj, Bog te je, bro. Evo, stigo mi je vic, napravljen je Instagram profil koji se zove Vicevi za Ognjena i hvala vam, šaljem i stalno, na konto ovog Mobile Outfittersa i ovoga. Kaže, dete mi je razbilo displej na novom iPhoneu 11 Max Pro, tako da ga poklanjam. Dečak ima 9 godina i plave oči. Poklanja kao dečak. Tajna večera i dobije Isus od Boga dojavu da će neko da ga odruka. Ja znam, top je. E. I hoće neko da ga odruka i on kaže, apostoli moji, vi jedite, neko od vas će da mi izda večeras, ali neće vam reći ko je. Ali ja znam. I jedu oni, dolazi apostol Pavel i kaže, Isuse, brate, nije mi dobro. Molim ti mi reci, ću ja da ti izdam. Kaže, Pavle, nećeš, jedi. Dolazi Petar, kaže, Isuse, stvarno mi je loše, molim te mi reci, ću ja da ti izdam. I kaže, Isus, Petre, ti si moj, jedi. I dolazi Juda, kaže, Isuse, ja ću ja da ti izdam. I na šta mu kaže Isus? Ne, ja ne izdam. To u Crnoj Gori, uvek te smislio za Cetinjene, tako dobro vidice. Pao je u zatvor Cetinjene i došli su majka i otac u posetu, ne stali ispred njih, oni ispred njega. On opet stoji ispred njih i gleda ih viče. Ali lijepo ste me vas pitali. Isto je, Cetinjene, malo pre sam ti pričao, to on ima Cetinjene. Kupio Versace košulju od Šaljara, dono kuću Versace košulju i kaže, jeno, višto sam kupio košulju, ona gleda. A ovo ti je falš. Kako falš? Pa mi napred piše Versace, pozadnje Dolce & Gabbana. Kako ide da vidi? Pogledao sam i zove ovoga što mu je prodao. Alo bre! Alo bre, šta si mi prodao to? Šta sad ti zove Šaljara? Prodao si mi falš košulju, kako falš? Pa kaže, napred piše Versace, pozadnje Dolce & Gabbana. Alo, kaže, majmune, jesi ti čuo za Sony Ericsson? Sliši, to je vic. Meni je ovaj vic top, ako vama nije baš briga, moja emisija. Uvatio narkoman zlatnu ribicu. Uzve, kaže ona, ok, imaš 3 želje. Kaže, narkoman. Hajde prvu, kaže. Hajde nam izvuci po crtu. Kaže ribica, ok. I narkoman ribica, puf, bleja. Kaže ribica, imaš i drugu želju. Pa kaže, ajde opet izvuci po crtu. Ok, opet im baci po crtu, opet. Prođe 2 sata. Kaže ribica, imaš i 3. želju. 3. kaže.
pa nam baci po crtu. Puknu oni još po crtu. S dva sata, kažem ribice, aj još jednu želju. Kako se zove pas koji ne može da uđe na vrata? Ajde. Kuca. Antidor. Antidor. Dobra. Kuca. Dobra si. Kuca. Dobra si. Kuca, ono, našla si tri drugara, svako je u jednom periodu svog života otišao u neku stranu zemlju da radi. I oni se našli posle 10 godina i kao, gde si, brate, šta radiš? Pa gde si počeo da radiš, gde živiš? Ha, brate, tu u Beču, razumeš, ovi svi kao, Austrija, znaš. Pitao je ovog drugog kao, gde si ti, Tevra, šta radiš, gde si počeo radiš? A, brate, Minhen, ovo, ono, kao, Nemačka, znaš. Pitao je trećeg, a ti, Tevra, gde si počeo da radiš, nema te, ovo, ono. Pa, brate, ja tu Rekjavik, Ne znam što vam malo od vremena. Top! Ja osetio se što je. Ja ću se pričati, pozdravit ću moju omiljenu stranicu na Instagramu, Abstraktni vicevi. Ja dobijam isto vreme viceve kad i oni, tu neke čitamo njih, neki ja dobijem ranije. Ali pitali... Pa da odnosi nam tajnu onda. Pa ne, moram da ih... Ovaj sam pročito kod njih. Ovaj sam pročito kod njih. Pa nije valjda, ne sam valjda mislila da oni izmišlja viceve. Ali ja znam da oni izmišlja viceve. Neke izmišlja, ali ne hvalim se. Uglavnom, pitali Indiru Radić, jednom intervju. Indira, znate ko je Nece iz Srećnih ljudi? Znam, bio si mi sve glavni lik iz serije. Bio si mi sve. Okej. Vic jedan, oni su ispričali, moram da ispričam. Perica u školi pitao šteljica ko ima kog ljubimca kod kuću. I ovaj kaže, imam hrčka, imam mačku, imam kucu, imam, ne znam, papagaja. Kaže, Perica, imam kotrljajuću sovu. Kaže, ovdje izmišljaš Perica, moram. Kaže, ne izmišlja staro učiteljice. Perica, ja staro imam se izmotaš da bićeš kec. Kaže, učiteljice, majke me. Pa kako je to, daj šta je to? Pa kaže, mora doći kod neke kući. Kaže, nemoj dolazi me zezi. Kaže, ne mogu da vam objasnim šta je dok ne vidite. Kaže, Perice, doći ću kod tebe kući, ali ako me zezaš, imaš keca, dobiješ za kraj godine. Evo, kaže, dođite. I stvarno dođe učiteljica. Dobar dan, kaže, evo, došla sam, izvolite. Pa kaže, gde je, kotrljaj će sova. Kaže, evo, ali morate nešto da uradite prvo. Što da uradim? Kaže, nemojte se ljudite, morate malo da se naguzite i samo malo da podignete suknju. Perice, kaže, ne, stvarno nije ništa, samo morate to da uradite da bi se pojavila kotrljaj će sova. Kaže, najdi to, da uradi malo, se onako nagne, podigne suknju, kaže Berica. Deda, evo je učiteljica! Znaš kad je ovaj došao komšija, ukrao komšiji rakiju? I došli na suđenje. Kaže, jeste uzeli rakiju? Kaže, je uzao sam. Kaže, i šta ste uradili sa rakijom? Pa popio sam. Kaže, popili ste 200 litara rakije. Kaže, popio sam pola. Dobro, a šta ste uradili sa drugom polovinom? Pa, prodao sam. Pa, gde su vam pare? Pa, popio sam. Odlično. Odlično. Imaš ti matu neku bolest? Ima bolest. A Jarana, ono, gdje se to, kaže, joj sad ženu odveo na trening i to, nemoj zafrkavati, šta trenira? Pa kaže, jahanje konja. Čuje jahanje konja. I kako se da, pa kaže, hoće malo to, da skine kilograme, da uđe fit i to. Pa nemoj, i kako su rezultati? Pa konji oslabi 8 kilograma. Kada ulazim iz Kopčana da kupim patike u Beosport, mislim, nebitno. Top, ispričaj, top je vici, ispričaj. Kaže, devojče, ovelik ima 42. Kaže, imam, sedi to ovdje, donet ću vam. Bela da budu, može, kaže. Kaže, izvolite, gospodine. Leee, kaže, šta je problem? Malo mi malečke, kaže. Pa, niste lepo izvedeli jezik. Malečke mi! Right back to the house! Molim vas da čuje vici, idemo u susret novogodišnji praznici od Milane. Stvarno me je najbolji vic trenutno, možeš da ispriš krupno na Milana Kalinića, molim vas. Pa danas sam čuo vici. U porodici Kitić, kod Mileta Kitića, predpraznična atmosfera i Mile se obraća ženi Marti Savić i kaže Maro, hoćeš da kitiš Jelku? Hoću, Mile, kitiću. Evo,
Ne znam da ste gledali emisiju prošlog utorka. Ispričao sam jedan epik viceva koji se dogodio meni, barem za aorist i futurist. Ste čuli te? Ne. Biće kratak uvod. Umro aorist i dolazi futur na sahranu i kaže njegovim roditeljima, primite moje ćućešće. Ćućešće. Ja sam sa filološke, meni strašno smešla. E, sad taj isti čovjek mi je poslao i kaže, šta jede veverica u Grčkoj? Žiros. Ok, tako da, nastavićemo. Idu dva limuna, sina limuna, kod oca limuna u bolnicu u posetu. Što nije dobro. I nekako dođu dva sina limuna do doktora i kažu, doktore, ima limunade? Dotrčava sluga Julija Cezara i kaže mu, Cezare, tvoje trupe su pod dejstvom marihuane. On kaže, kako je to moguće? Pa gaje, Cezare. Koja je omiljena Beethovenova voćka? Ne znaš, Filipe, ne razmišljaš. Bananana. Top. Top. Kapiram za razliku. Okej. Vraća se muž, ono, negdje 2-3 ujutru, malo ga maknu, ovo otvara vrata, lagano, normalno, gospođe ispred vrata, kaže, ljubav, ne spavaš, kaže ona. Justi, do sad. Ma kaže, ja vidio drugog jednog rana iz srednje škole, nisu vidjeli 100 godina, i kaže, ajde, momačko, večer je pravio piće, dva, ovo, tri popili, i evo nas došli kući. I ono, evo, to je to. Se bavije na momačkoj večer, popio piće, dva, ja budala, jel? Kaže, ne može opskavati, majke moje, bilo to, popio, ne pravi se budala! Našli neku kurvu, tamo razlačili je na fotelji, redali se na njoj, jeli? Kaže, no, ta ideja, pa što to pričaš? Ne, sedi! Kod ja nikad nisam bila na momačkoj večer. Može jedan kretenski vica? Ajde, molim. Evo, pregolje ste smislili. Odlučio ananas da se obrati svojim roditeljima i kaže, dragi moji roditelji, vreme da upoznate moju verenicu. Kažu roditelji, okej, ananasa nema problema. I on izađe, ode iza kuće i vrati se posle 10 minuta i doneo jabuku. I kaže, ovo je moja verenica. Kažu roditelji, a znači nju si izabrao. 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 Ja jedem na tu temu. Ajde. Na temu korone. Ok, na koju temu red? A jel umira ananas? Molim. Nebitno. Molim. Volila bi da se uvijek. Mislim sam da mu nešto nije dobro. Pošto ovde limunu, kao nije dobro, limun. I dolazi ćaletu limunu, nije dobro. I dolazi mali limun, sin. Može i čerka ko priča negde, ako zapamti, kako god. Inače, ovo je vic od mog druga, Lazara Đukića. I dolazi u neprodavnicu, Bože. Izlazi iz prodavnice, pošto je limun. I dolazi u bolnicu, pošto ćale tu limunu nije dobro. I kaže, tu sad doktor izlazi, doktor je ono, normalan, znači nije životinja, ni biljka. I kaže limun. Sin limun kaže, ima li mu nade? Samo da rade, ozdravi. To je kao nekad je narkomana ubio voz na prelazu, znaš za to? Ne. Na sred pruge ubije voz narkomana i sahrana sutra izlazi njegov ortak i kaže, bio si mi kao brat, sve si imao, od igle do lokomotiva.